Poštovani gledalci, dobar dan. Ovo su aktuelnosti radio televizije Bujanovaca. Ja sam Dragan Miljković. Moj gost danas je Nenad Mitrović, bivši odbornik, bivši narodni poslanik i budući odbornik, budući narodni poslanik. Koliko to obavezuje, čućemo upravo sad. Dobar dan i dobrodošli, gospodine Mitroviću. Poslednji put smo ovde pričali pre izborne kampanje. Izbori su gotovi, rezultati su tu, pa kako ih procenjate? Dobar dan vama, dobar dan gledaocima koji nas prate putem malih ekrana. Hvala vam na pozivu i na mogućnosti da danas razgovaramo, znači dan posle izbora, kada je sve to prošlo, kada su građani se izjasnili kome da dadu svoje poverenje. Ja hoću na samom početku pre svega da se zahvalim biračima koji su juče učestvovali, odnosno iskoristili svoje biračko pravo, izašli na izbore i glasali za izbornu listu Aleksandar Vučić za našu decu, kako na republičkom, tako i na lokalnom nivou. Istorijski je uspeh i na jednom i na drugom nivou, i na republičkom i na lokalnom. Evo imamo prilike da po preliminarnim rezultatima vidimo da je Srpska napredna stranka na republičkom nivou osvojila u mandatima 189 mandata, što ne znam da li je do sada bilo koja stranka u parlamentarnom životu Srbije uspela da ostvari. Očigledno da su građani Republike Srbije prepoznali posvećenost Aleksandra Vučića, ali i tima ljudi koji rade sa Aleksandrom Vučićem, i dali su upravo poverenje toj politici, politici koja garantuje sigurnu budućnost, politici koja garantuje budućnost za našu decu, i građani su se tako opredeljivali i tako i glasali na jučerašnjim izborima. Ono što se tiče lokalnog nivoa, ja sam takođe izuzetno zadovoljan. Napravili smo takođe istorijski uspeh. Uspeli smo, znači, da Srpska napredna stranka sa našim koalicionim partnerima osvojimo blizu 5000 glasova. To je u mandatima 10 odborničkih mandata i to je velika stvar za sve nas sa ove liste koji smo učestvovali, ne pre svega za nas lično, nego za građane koje ćemo predstavljati sutra u lokalnom parlamentu. I zbog svih onih planova koje smo imali, ali i programa koji smo predstavljali našim građanima u izbornoj kampanji i zašto smo i dobili mandat od građana da ih predstavljamo u lokalnoj skupštini, ja se nadam, znači, da ćemo posle dosta dugo vremena, pa ajde da kažem od 2002. godine pa do sada, da eto imamo jedan partnerski odnos sa ostalim političkim partijama koje su dobile poverenje takođe svojih birača na ovim izborima i bit će u lokalnoj skupštini praktično danas. I mislim da je to jedino garant da ćemo imati konekciju i vezu sa republičkom vladom, jer nam je ona preko potrebna, i mislim da je to nešto što ćemo svakako u nekoj budućnosti obezbediti, i nova radna mesta i investicije i poboljšanje infrastrukture i svega onoga oko čega smo razgovarali sa građanima, predstavljali kao naš program i tražili podršku za ovako nešto. Ali dozvolite mi da čestitam i ostalim političkim partijama koje su juče na izborima ostvarile izborni rezultat i voljom građana ušle u lokalnoj skupštini. Sada već mogu da kažem, dok je bila predizborna kampanja, nešto je bilo zabranjeno, nego nije bilo pristojno da se komentariše, međutim pokazalo se da ono što ste vi kao opozicija i recimo albanska partija koja je bila najjača opozicijna stranka pričali, se pokazalo. Izgleda kad je neko na vlasti, zaboravi da ga biraju građani. Ne uvek. Evo, na republičkom nivou Srpska napredna stranka ima fenomenalne rezultate, mislim, to prosto je činjenica. Ali u Bujanovcu se pokazalo da su se nekako otuđili od ljudi, to slobodno mogu da kažem, jer i rezultati to pokazuju. Vi ste ukazivali na to i očigledno da ste bili na liniji većine ljudi koje tako razmišljaju. Znate kako, ja sam gostovao, čini mi se, u jednoj od emisija ovde kod vas u televiziji Bujanovac, i ako se sećate, ja sam tada rekao, dođe vreme da morate da položite račun,
ali ne polažete račun odbornicima koji sede tamo i koji prave cifru od 21 i obezbeđuju da sve vaše odluke prođu. Polaže se račun narodu, polaže se račun građanima koji vas biraju. Svi mi koji smo juče učestvovali na izborima, mi smo morali da položimo račun našim građanima i da za taj račun dobijemo ili ne dobijemo podršku. Mnogi nisu verovali da će to tako biti. Prvo šta ćemo uraditi ovih dana, znači izborna lista koju sam ja predvodio na lokalu je svakako da ponovo prođemo kroz svako selo, kroz svako mesto, da prođemo da se zahvalimo ljudima koji su nas podržali, da se vidimo sa tim ljudima. I oni su u pravu kada odete tamo negde na tribinu pa vam kažu da, ali vi se setite nas samo kada dođu izbori. Ljudi su u pravu, građani su u pravu. Ne smete da se otuđite od svog naroda. Pa znate kako, treba... ako se setite samo kad su izbori i ne radite u međuvremenu, setit će se i ti birači. Tako je. Pa prođete kao što je neko prošao juče. Ja ću sa kompletnom ekipom svojih saradnika, znači narednih dana, da tražim da obiđemo svako mesto gde smo kroz izbornu kampanju prošli. Da odemo da se svakom domaćinu koji nas je podržao zahvalimo. Jer smo mi kod tih domaćina, kod naših čestitih ljudi išli, pričali koji su naši planovi i tražili podršku za te planove. Tražili podršku za te projekte, tražili podršku za te programe. Red je da prođemo kod tih ljudi i da im kažemo hvala i da čujemo da li imaju još nešto da nam kažu, da li imaju još koji predlog, da vidimo da li možemo da rešavamo probleme građana. Ne razumem kada vi dobijete podršku naroda, dobili ste podršku, seli ste negde u stolici tamo, primate platu i baš vas briga za te ljude. Ne. Ja ukoliko budemo u prilici da učestvujemo, nadam se da hoćemo jer smo dobili ogromnu podršku birača u lokalnoj vlasti, tražit ću od mojih saradnika da non stop budu na terenu, da kancelarije za mene poslom na terenu, da vide šta hvali u svakom mestu, da razgovaraju sa ljudima, da se traži rešenje da se ti problemi rešavaju. Ja sam i prošli put u vašoj emisiji ovde imao sagovornika koga sam pitao, recite koliko puta ste bili za Beograd. Pazite, vama prođe mandat od 4 godine, a vi niste stigli do vlade 3 puta da odete za 4 godine. A kako ste onda sa narodom komunicirali? Od koga ste vi mogli da čujete koji su to problemi? Da li u Žbevcu hvali voda, da li u Lopardincu hvali kanalizacija, da li, ne znamo, vamo hvali put ili onamo? Pričam o srpskim sredinama, radio sam kampanju u srpskim sredinama, ali to isto hvali i kod naših komši Albanaca. Pa i kod Roma svuda, znači. Tako je. Zapravo sve su to Bujanovčani. Tako je, to su naši građani koji žive na teritoriji naše opštine i mi moramo podjednako da brinemo o svima nama koji živimo na ovim prostorima. I moramo odgovorno da se ponašamo prema ljudima. Ovoliki broj glasova nas samo obavezuje da još odgovornije pristupamo svim problemima i da tražimo rešenja za sve te probleme koje imamo. Da li ćemo uspeti da sve to rešimo? Ne znam. U smislu, problema je mnogo. Ali ajde da krenemo da vidimo šta možemo u prvoj godini da rešimo, pa da vidimo onda šta je to drugi red prioriteta, pa onda u drugoj, u trećoj godini itd. itd. Dugo ste u politici, ali ste svesni vi koliko sada ovo obaveze? Ja, čini mi se, ne znam, pretpostavljam da sigurno ste svesni, ali dugo ste u politici, ali ovi rezultati, od ovog sekunda 5000 ljudi kaže, poslaniče, odborniče, dali smo ti poverenje, očekujemo rezultate. Pa ovi rezultati nas obavezuju praktično od sinoć kada su zatvorena biračka mesta u 20 časova, kada je počelo da pristiže kada je počelo da se prebrojavaju glasovi, kada su počeli da pristižu prvi izborni rezultati, videli smo o čemu se radi. Narod nam je i građani su nam dali podršku. Građani očekuju za tu podršku da za uzvrat ono što smo govorili u izbornoj kampanji uradimo. Ja ću tražiti od mojih saradnika i tu neće biti pogađanja sa mnom. Mora da se radi. Mora da se svi problemi naroda čuju. Ne možete da se zatvorite u kancelariji i da do vas ne može da dođe običan čovek.
Ne možete da sednete u službeni auto i da prođete gradom, a da ne vidite šta se u vašem gradu dešava. Moji saradnici znaju, čak što više neki znaju da ja od mojih saradnika tražim da se ne zloupotrebljavaju ni službeni automobili, niti bilo kakve funkcije, niti bilo šta. Ja sam od danas u četvrtom mandatu poslaničkom, ja do sada nisam imao službeni automobil. Vozim svoj lični auto. I moraće naši ljudi da se tako ponašaju. Ne možete vi da sednete sad i da koristite to što vas je narod izglasao, a da vi sutra prođete pored istog naroda na ulici i nećete dobar dan da mu kažete. Znači, nije korektno i nije primereno. Morate sa ljudima da razgovarate. Morate da budete blizu ljudi, da mogu da dođu do vas. Ne možete sve probleme da rešite, problemi su ogromni i mnogo raznovrsni i različiti, ali bar saslušajte čoveka, bar popričajte sa njim, bar vidite o čemu se radi. Pa ako nešto vi ne možete da uradite, možda postoji instanca koja je više od vas, a može, potražite pomoć. Tako da, to je ono što nas obavezuje, broj glasova nas svakako obavezuje i nosi veliku odgovornost sa naše strane. 4 godine će brzo da prođu. Mi ćemo morati posle 4 godina da položimo račun građanima. Ako smo radili dobro, dobit ćemo podršku. Ako nismo radili dobro, onda će građani sa nama da se pozdrave posle 4 godina i to je to. Recite, rekli ste malo pre da bit će pregovora i eventualno znači očekujete učešće u vlasti. Međutim, učešće u lokalnoj vlasti i biti lokalna vlast, kako god to lepo zvuči, kad pomenete službeni auto, fotelje, jedno drugo, ali u ovom trenutku, u situaciji u kojoj je Bujanovac, preuzeti lokalnu vlast, znači preuzeti mnogo, mnogo, mnogo problema. Od plata u komunalcu do apsolutnog nerada u svim društvenim ustanovama, institucijama, kako god to slobodno mogu da kažem, nisam Bujanovčan, ali kao čovek sa strane vidi šta funkcioniše, šta ne funkcioniše. Svakako da su problemi veliki i mi praktično danas moramo da krenemo da se bavimo tim problemima, ali ja ne bih danas da govorim o bilo kakvim pričama oko ko sa kim može biti u vlasti, a ko sa kim ne može. Nećemo te kalkulacije, samo kažem, prosto sam vas pitao da vi ste svesni verovatno da uzimate ono što kažu narodski vruć krompir, pa znate ako kako? Ga uzmete. A vi ste tražili podršku od građana, jeste li je dobili? Jeste. Pa morate taj vruć krompir da uzmete u ruku. I da pazite se na to. Tako je. A kako sad? Dobili ste podršku građana i mi ne želimo da to radimo. Mislim, prosto to ne ide jedno sa drugim. Ako ste rekli građanima imamo te i te probleme, a mi ćemo te probleme, predlažemo da ih rešimo tako, tako i tako, i onda su građani glasali za vas na osnovu toga. Ne možete vi sad da izmičete i da kažete, ali ja sad vidim koliki su to problemi, pa ja ne bih to da radim. Znači, nema te priče. Nego moramo da se uhvatimo u koštac sa problemima i moramo da te probleme rešavamo. Koliko je to god moguće da našim građanima olakšamo život u svakom pogledu. Svakako da je lokalna vlast zavisi od republičke, prestoji period političkih pregovaranja i konstituisanja vlade nove, to će zapravo biti onaj moment kada je sve jasnije što se tiče cele države. Pretpostavljam, kao i svi koji se bavimo tim, da neće to dugo trajati zbog svih obaveza koje postoje i spletom okolnosti ili kako god, predsednik Republike je ista osoba, dakle, nastavlja se kontinuitet te politike. Ogromne su varijante međunarodne, međutim, ono što sam siguran je da ovde treba da se držite, razmišlja i globalno, ali deluje lokalno. Pa vidjet ćemo, znači suviše je rano, ja ne bih sada govorim o tome, svakako da će sve to proteći u rokovima koji su propisani zakonom i ustavom koji Republika Srbija ima, tako da krenemo prvo da se konstituiše, odnosno da se potvrde mandati izabranim, novo izabranim odbornicima, a onda ćemo da vidimo posle toga kako sa kojom bi političkom partijom moglo da se sarađuje. U svakom slučaju, kakvi god razgovori bili, ja ću svakako insistirati, kao što i kada smo pravili odborničku listu pred ove izbore, da razgovaramo o političkim ciljevima, da razgovaramo o prioritetima
naših građana, znači bez obzira na versku, nacionalnu i političku pripadnost, problemi su problemi i te probleme moramo da rešavamo, a onda ćemo tek da sednemo i da pričamo o drugim stvarima. Znači moramo da vidimo koji su to prioriteti, koji su to ciljevi, sa kim te prioritete i ciljeve možemo da ostvarimo, a onda o tom potom. Svakako, jedna od činjenica koja stoji je da je posle dužeg perioda bile su samo dve srpske liste. Očigledno ljudi shvataju da ništa to nije loše, dakle zapravo neka budu i samo tri liste, albanska, srpska, romska, svakako, ja kažem, to su Bujanovčani, to su ljudi koji ovde žive, znači, ako ima vode, ima je za sve, ako nema, nema. Ono što je dobro je što ljudi shvataju da to ujedinjenje na nacionalnoj osnovi nije loše. To je mnogo lepa stvar, ono što smo stalno potencirali, da multietničnost, jedna sredina kao što je Bujanovac, ta raznolikost može mnogo da doprinese svima. Naravno. I na tome mislim da treba raditi, pretpostavljam da se, mislim, nema razloga se ne slažete. A treba insistirati na tome i to, Bujanovac je multietnička sredina. U Bujanovcu žive i Srbi, Albanci i Romi i mi se ne stidimo toga. Mi smo svi tu rođeni, godinama živimo zajedno. Nema razloga, mi smo treba malo, se ponose ljudi tako, tine što su... Mi smo malo mesto, mi se međusobno svi poznajemo, tako da mislim da to čak treba da nam bude i prednost, a ne mana. I mislim da je to dobra stvar i mislim da će i budući sastav lokalne vlasti da odslika i onako kako je struktura stanovništva zastupljena, da tako i novi sastav nove lokalne vlasti u Bujanovcu bude. Ali kažem, to je sve ponovo o tom potom. Moj glavni cilj danas i dolazak u vašu emisiju je bio pre svega da se zahvalim biračima koji su juče izašli da glasaju, da poručim biračima koji su nam dali poverenje ovo što sam govorio, da ćemo u najskorijem vremenskom periodu ponovo da obiđemo sva mesta tamo gde smo bili, sve ljude kod kojih smo išli da tražimo podršku, da se vidimo sa tim ljudima, da im se zahvalimo na podršci koju su nam dali i da ti ljudi znaju, odnosno da naši građani znaju da neće neko doći kod njega samo kada mu treba glas, nego da će da stvarno se voditi briga o našim građanima i da ćemo ne jednom, nego mnogo puta sa tim ljudima razgovarati. Tako da, eto, budu bezbrižni i da ne brinu da su svoj glas dali nekome ko neće sutra na adekvatan način da te ljude zastupa. Gospodine Mitroviću, posljednji put u ovoj emisiji ja sam rekao kamera je vaša i siguran sam, bez obzira što verujete, pretpostavljam da ste verovali sve to i da će rezultati biti dobri, ipak je verovatno malo postojalo onako jedan osjećaj neizvesnosti. Sada neizvesnosti nema, e pa gospodine Mitroviću, izvolite, sada kamera je vaša, da pre nego što obiđete birače, a naše gledalce, obratite se njima na kraju ove naše današnje emisije, ljudima koji su glasali i onima koji nisu glasali za vas. Tako je, znači ja sam se zahvalio biračima koji su glasali za našu izbornu listu, ali se zahvaljujem i ostalim biračima koji nisu prepoznali program koji smo mi predstavljali pa su glasali za neku drugu odborničku listu, ali na kraju krajeva to su naši građani, građani koji žive na teritoriji opštine Bujanovac i mi podjednako imamo obaveze da brinemo i o tim biračima kao i o biračima koji su glasali za našu izbornu listu. Naši planovi, naši ciljevi su bili 10 odborničkih mandata. Hvala građanima koji su prepoznali ovaj naš cilj i glasovima koje smo dobili od naših birača osvojili smo taman toliko, znači 10 odborničkih mandata. To je nešto što može da garantuje partnerske odnose između partija koje će sutra da vrše vlast u lokalnoj skupštini, ali i nešto što će sigurno garantovati vezu lokalne sa republičkom vlašću. Gospodine Triću, hvala na učešće visi. Poštovani gledalci, mi smo se rukovali, ali hvala, ćemo hvala. Sve mere zdravstvene zaštite da primimo, dakle dezinfekciju kada izimo iz studija koje važe za medijske ustanove. Vama preporuka. Čuli ste šta kaže vaš poslanik i vaš odbornik. Od ovog trenutka svakoga dana proveravajte šta radi, jer za 4 godine vi odlučujete ponovo da li će biti ili ne. Poštovani gledalci, ja sam Dragan Miljković i želim vam da se sve ovo što je gospodin Mitrović pričao ostvari, jer će svima biti bolje. Budite uz program Radio Televizije Bujanovac.